Evo nas sada u jednoj od brojnih mendinih radnja širom Srbije. Ono što danas želimo da vam pokažemo jesu Kamova kolica 3 u 1 kombi tris. Cena ovog Tegid modela je 42.990 dinara i njega smo već pokazivali. Ono što je novo u svim mendinim radnjama jeste ovaj ljubičasti model kombi tris koji je promo varijanta i njegova cena je 34.990 dinara. Dakle, ovaj model je za 8.000 trenutno jeftiniji od ovog modela, pa je to jedinstvena prilika da po 8.000 dinara nižoj ceni kupite isti model u ljubičastoj varijanti, što je idealno ukoliko za vaše dete kupujete kolica na proleće, pa su jednostavno boje ljubičica, jer Kam, italijanski proizvođač, pored toga što vodi računa o kvalitetu i funkcionalnosti svojih proizvoda, i te kako vodi računa i o dizajnu, pa sada imamo ljubičastu varijantu. Sada, šta ova kolica 3 u 1 nude za tih 34.990 dinara? Pa 3 u 1 varijantu. Pre svega, tu je veoma kvalitetno sedište za vašeg klinca koje može da se koristi do 13 kg, dakle izrađeno po svim evropskim standardima. Kao što vidite, tu je i sigurnosni pojas, ergonomsko, ima sve što je potrebno i pored toga moramo da kažemo da se veoma lako montira na sedište vašeg automobila uz pomoć sigurnosnih pojaseva, a pored toga može da bude, kao što vidite, i ljuljaška. Ovde na kolicima imamo montiranu nosiljku za vašu bebu koja se jednostavno skida uz pomoć dva tastera. Izgleda ovako, dakle veoma je lepa, funkcionalna, kvalitetno izrađena, a takođe na kolica možete montirati i ovo auto sedište i to veoma jednostavno. Dakle, samo ga stavite ovako i to je ok, ali ovde sada imamo, dakle, sama kolica koja izgledaju ovako. Samo da namontiramo ovo. Da, i ono što je jako interesantno, imaju u zavisnosti od uzrasta vašeg deteta 4 položaja naslona. 1, 2, 3 i 4. Eto, to je to. Dakle, tu je naravno i neizbežna torba za mame u kojoj će stati sve ono što je potrebno vašem klincu, koji izgleda ovako, dakle, u tonu sa kolicima, i naravno korpa za kupovinu, potom veoma kvalitetni točkići sa kočnicama. I šta da vam kažemo, ovo je idealna varijanta kolica, dakle, poznatog italijanskog proizvođača Kam za svega 34.990 dinara, pa požurite i vašem klincu kupite ova fantastična prolećna kolica.